Da, a kada govorimo o tome kako se, kako najmlađe zaštititi od ovog sunca i uopšte, dakle, kako se ophoditi prema zdravlju, onda svakako da su savjeti pedijatra na prvom mestu. Doktorka Mirjana Mićević, pedijatra Doma zdravlja Stari Grad, sa mnom u studiju emisije za Beograd, pa ćemo čuti ta iskustva iz prve ruke, odnosno imali posla ovih dana. Dobrodošli, doktorka, kakva je situacija, kako se roditelji ponašaju, deca, evo, kaže dr. Hadžitanović, 42, sigurno napolju. Nije prijatno nikome, a pogotovo ne deci. Pogotovo što bebama. Jer bebe imaju veliku površinu, tanka im je koža i za čas dehidriraju. Tako da roditelji o tome mnogo moraju da vode računa. Znači da po ovako velikoj vrućini ne izvode decu napolje, a i baš ako moraju, onda non stop da ih poje. Znači bez flašice vode zaista nigde da ne izlaze. Druga stvar, deca moraju da budu zaštićena maksimalno od sunca. Ako je beba u pitanju, preko kolica staviti neku pelenicu, suncobran ili nešto što će zaista omogućiti da dete bude non stop u hladovini. A starija deca bez kapice i flašica s vodom da nije ne pomišljaju da izlaze na ulicu. To isto važi, izvinja se, i za vrtiće, jer dešava se da deca dođu iz vrtića, sad nam je to baš ovih dana aktualno s temperaturama, a u stvari se ništa specijalno ne dešava, nego su deca dehidrirala. Skaču u vrtićima, ne piju dovoljno vode i onda naravno dobiju temperaturu. Tako da bi apele i na sve one koji rade u vrtićima da poje decu non stop. Koje su prve naznake i zapravo u kojim trenucima treba roditelji da vam se obrate, odnosno da dovedu dete kod lekara, zapravo da se ne dešava da zbog neke promene koja ništa nije strašno, od panike reaguju? Pa da vam kažem nešto, to je sad i teško reći, jer roditelj koji nije u praksi teško da može da napravi diferencijalnu dijagnozu između toga da li je sunčanica, da li je toplotni udar ili se samo dete pregrejalo. Tako da je u svakom slučaju bolje da dovedu dete, a ono što detetu sigurno neće škoditi to je da napoje dete limunadicom, čaj od nane jako prije u takvim situacijama, da zamrače prostoriju, rashlade dok se dete malo ne primiri. I onda kad vide da je detetu malo bolje, da ga dovedu u dom zdravlja ili dežurnu kliniku, da se vidi šta je stvarno sa detetom. Što se tiče šetnji beba verujem, dakle, u ranim jutarnjim satima i u večernjim satima. Da, u ranim jutarnjim satima. Međutim, i tada sunce nije sasvim bezopasno, tako da bez kapice i bez zaštite nema veze da li je jutro, jedino baš ako po mraku šetamo dete, onda nema opasnosti od sunca, ali što je lepo i nije loše uopšte prošetati dete i noću, zašto da ne, po ovoj vrućini, i da dece spavaju na terasi, zašto da ne, ako je toplo napolju, ali kažem, kad god je sunce u pitanju, ipak neka zaštita treba da postoje. Pre par godina kada smo se sreli ovdje u emisiji za Beograd, isto u ovim toplim julskim danima, žalili ste se na ponašanje majki, roditelja, decu, zapravo ne štite dovoljno, da sede u kafićima, da su deca na asfaltu. Kakva je situacija danas, par godina kasnije? Ista je situacija, ne menjaju se, ne menjamo se, u stvari, Moderan način da života. kažemo sad mi smo se promenili, a drugi nisu, ne, modern način života je takav, ali kažem, apelujemo, znači, na roditelje da decu ne izvode po ovako velikom suncu. Ako su na moru, ako su na plaži, onda zaista tražiti duboku hladovinu, ako ne postoji, onda obezbediti detetu da boravi u hladovini, suncobrani, nadstrešnice ili već šta sve može da se osmisli, šatorčići neki platneni, da bi se oni sakrili od ovakvog sunca. Zaista možda bude jako opasno. Jedan ste od utemeljivača Festivala zdravlja u našem gradu, koji već tradicionalno živi iz godine u godinu. S druge strane, od skora se čula vest o Koponičkoj školi zdravlja. Sada ste se, kako da kažem, neki način malo preselili i svi kažu da je dobro leti ići na planinu, ali kakva je zapravo to škola zdravlja? Evo sad prvi put ove godine u saradnji sa hotelom Moon Lux, u stvari zahvaljujući njihovoj ljubaznosti, mi smo u stvari bili u mogućnosti da osmislimo jedan lep program preko leta za Koponik. Odvija se vikendom
i naši kolege, saradnici Festivala zdravlja Beograd, to su sve uvaženi lekari, profesori, psiholozi, psihoterapeuti, glumci, boravit će na Kopaoniku, vikendima i održavati besplatna predavanja i radionice. Tako da je, eto, svi koji nas sada slušaju mogu na sajtu hotela Moen Lux da pogledaju o kakvim se programima radi, da jednostavno dođu, ne treba neko posebno prijavljivanje ili možda nije loše pozvati recepciju, pitati da li ima slobodnih mesta, pogotovo kada su radionice u pitanju, jer će tu i praktično da se radi. Evo sada najavljujem prvi vikend, imaćemo jako interesantnu radionicu i predavanje. Naša poznata nutricionistkinja Milka Raičević će boraviti tamo i govorit će o uljima, jestivim uljima koje se mogu koristiti u lekovite svrhe. Tako da smo planirali da tom prilikom pozovemo i kuvare iz kopaoničkih hotela i restorana da dođu malo da čuju o tome. A radionica će biti posvećena belom šećeru i zaslađivačima. Tako da, eto, možemo malo puno da dođemo... Puno korisnih informacija. Puno korisnih informacija. Da. Sljedeće nedelje pričamo o antioksidantima, o biljnim proizvodima koji zaista utiču na pročišćavanje našeg organizma od štetnih radikala. Zatim će poslednji vikend će biti reči o estetskoj hirurgiji i o estetskoj kozmetologiji, gde ćemo i neke praktične stvari raditi, a također će gostovati Lidija Ćulibrk, koja inače psihologa, urednica je Lepote i zdravlje. Ona će nešto iz svog domena psihološkog održati par radionica. To bi otprilike bilo za jul, a kasnije za avgust, takođe puno lepih dešavanja. Očekujemo i predstavu Petrin Venac, monodramu, predstave za decu. Eto, da malo oživimo. Bogat sadržaj na Kopaoniku, jer sve je to u stvari zdravlje. Ljudi su otišli tamo da se odmore, da se malo opuste i zašto onda ne bi iskoristili to svoje slobodno vreme, koga inače ovako nemaju u svakodnevnom životu, da dođu i da čuju neke korisne i lepe stvari. Da zaokružimo ovu priču, vi kao lekar, zbog čega preporučujete da se leti upravo odlazi na planinu? Nekako, mi smo svi okrenuti ka moru, možemo ići na more u redu, ali ukoliko imamo još koji slobodan dan, zašto ne otići na planinu? Šta bi bio vaš savjet? Pa prvo zbog poboljšanja krvne slike, jer na planinama, pogotovo na Kopaoniku, zaista dolazi do hiperprodukcije crvenih krvnih zrnaca. To je vrlo jednostavno i proceniti pre i posle boravka na Kopaoniku ili tako visokoj planini. Zatim, zbog jednostavno čistog vazduha, koji sigurno nema prijatnosti jedne manje vrućine koje nema na moru ili pogotovo ne u gradovima, zbog sve one lepote, lekovitog bilja, šuma, udisanja onog, da kažem, šumskog vazduha, koje, eto, pogotovo na Kopaoniku interesantno, jer ima puno četinara, a mi smo inače na Festivalu zdravlja sada malo pažnje posvetili i šumskoj medicini i upravo smo omogućili posetiocima Festivala zdravlja da sede na klupicama ispod četinara koje smo doneli u Dom omladine, zahvaljujući gradskom zelenilu. Na svakom tom drvetu je pisalo koje lekovita svojstva ima i koliko je potrebno sedeti ispod njega, vežbati ispod njega, disati ispod njega, da bi nam, primjer, pomoglo da izlečimo neku od bolesti koju imamo. Tako da na Kopaoniku ima puno takvih šuma, puno takvog drveća, treba se samo malo raspitati o lekovitosti svakog od njih. Svakako će i jedno od predavanja u Kopaoničkoj školi zdravlja biti i o tome. Tako da, kažem, nije loše ni šetati livadicama, ubrati lekovito bilje, zatim doći kući pa napraviti čaj od toga. Ohladiti se od ovih vrelih dana. Ohladiti se od ovih vrelih dana. Lepo spavati. Ima mnogo prednosti zaista koje imaju planine leti. Lepo je na planini zimi, ali ja lično više volim planinu leti, jer mi je to onako jedno, da kažem, kompletno zadovoljstvo i zaista pravi odmor za celo biće. Znači i za telo i za dušu. Hvala vam puno, doktorka, na izdvojenom vremenu. Nadamo se da nećete imati puno posla ovih dana zbog vrelih letnjih dana i noći, a svakako, evo, dakle, i mi preporučujemo odlazak na planinu i tu smo da podržimo sve aktivnosti kada u pitanju Festival zdravlja i druge manifestacije vezane za našu dobrobit. Ako dovolite, sve još samo jednu najavu. Izvolite, kažete. Za sredu i za nedelju besplatne radionice bazalne
stimulacija za bebe i mame. Držim ja i moja koleginica somatopedica. Prva je u sredu od 6 do 20 časova, tržni centar Stadion. Neka na sajtu Stadiona pogledaju u kom prostoru će se održati. A u nedelju od 9:30 do 11:30 u Domu zdravlja Stari grad. Znači sve informacije mogu dobiti ukoliko pozovu pedijatrijsku službu Doma zdravlja Stari grad. Divno, hvala puno još jednom. Hvala i vama.